I evo nas u novom live-u. Sada ćemo igrati, čekati turnir u Fortniteu koji se zove Trios, da igramo sa neka dva nuba i da se oznimo, što bi se reklo. Sad ću se ja mutati pa ćemo onda da igramo squadove. Evo me, tu sam. Sve je okej. Nek uđe Dario, ali ušao on uopšte igra. Jeste, ajde, idemo red. Šta, sword fight? Da. A ovo što imamo, nešto mi imamo sve. Samo da te smanjim malo vam. A reci nešto. Ti me mjuto, a? Nisam to mute. Jesi. Mute sam tu fortu, ali nisam u, na Discordu. A reci. A, da se ne čujem duplo. Da, da bi čuo Darija, čar, Darija sam mute na Discordu, nek se ona mute u igri. Da ga ja čujem. E, tako. Sve je okej, okay. Samo sekund. Zar svi ne pričamo ovako u fortu? Sve je okej, okay, zato što će tebi on da onako muca i nešto. E. A, mislim, ne u fortu, nego na Discordu. E? E, Dario? Ja ću ne, sebe kod ne. Da, vjerovatno ćeš kod mene zašto si na live. Ne znam. Ja idem vamo. Ne, u Pleasant. Ne. Kako radi? Da. Kod mene sve valja, sve je okej okay kod mene. Kod tebe? Na stream? Da. Kod mene. Ja sam ugasio. Kod mene je sve super. On je ugasio. Preko čega streamaš? Preko OBS studio. Samo moram da namestim, da samo moram da podesim ovaj, donacije i to je to. A to ću ko završi. Ja moram da... To ću ko završi. Ja ću da namestim ovaj... Na OBS studio sve. Pošto ne radi streamaš. A zašto vi ne pričate u ovom? Na Discordu? Pa, zato što on meni se nešto neće dobro. Nemam pojma. Šta, ti se ne čuješ dobro? Ne, on. Ja se ne čujem dobro. Da. Da. Meni on, meni se on čuo dobro. Ono kad ti je rekao da je malo pukao, znaš, je tako sam ga mislio. Sad ne znam kako se čuje dalje. E, ima mali šildić. Dar, evo ti si najbliži, ti si najbliži. Moj, imam šif. Pa dobro, Dario ima jedan šild. Pa man da popije, daj Dario još. Šta je ovo govor? Daj tri skar. A. Ja nemam ni metku za skar, a nisam ni vidio skar uopšte. Sad. Ja nemam ni ar. Evo imate kod mene ar. Ja nemam metku. To meni samo treba, ja. Nije baš kod mene, ali otvorio sam u jednoj kući čest imali. Čak sad da ja da nađem to. Čekaj sad da ja da nađem, mogu kompakt. Mi neko da big, ne mini. De brate, Stefo da ja ti dam, dođi, siđi dole 72 metka za ovaj. Za? Za šta? Zašto kradeš? Pa ja došao da mi daš, ti mi ne daš. Šta? Ču ti bacio tamo u kuću. 72 imaš, tamo gdje si bio. Gdje si tad uzme messenger. Pa nije... A rest, gore ili dole? Šta? Samo da podesim ja nemam. Shadow se i ova govna. Da. E, našao sam. Ne vidim. Šta? Anti-ali. Daj, evo ti. E, to.
Ostari. Ja ću da Stefan ima. Stef već ima 6. Aha, dok je. Ne, imam 4, imam 4, zato što sam popio. Evo ti ode 2 gore. Ja našao 3 tamandarija da tebi. Da. Ej, ja imam prdeža ako ne paču. Mislim, ja ih nosim, ali ako možda oće, Stef. Ovo je 590. Daj meni. Ko će digli? Ja. Znaš zašto nemamo turnir, zašto nismo gledali prvi? Ne, to ti je sve session 1. Nema session 1. Pa kako onda ne imamo? Nemam pojma neki bug, možda u 8 do 11 ćemo imati nešto da kažeš. Ulazi, ulazi. Daj mi ovo. Ne, baci mi taj. Evo tebi. Mogu ja metkove za snajper? Molim. Aj, hvala Darijan. Ovdje navi pump. Pa što je bilo, nikog nije ni zaledao. Znao. Ko je to sad? A, Dario trola. Ne, ne. Dario trola. A borim se tu ubrzo. A nemoj da mi ubrzavaš, ne treba. Daj metke. E, Dario, za pump treba metkovi. To nije pump. Za shotgun ti treba metkovi, ja? A je, da, treba. Ja gledam da li je to ovaj, da li su to metkovi za SMG. Pošto to ali izgledaju kod da su žuči. Dario, upali lajca već. Što? Pa begi da se vidiš. Kod mene... Ne, pa slavo... Ne, klima će mi da... Da upalim lajk, maš? Ajmo avionom da svi budemo zajedno. Da igram na lajku. Ja idem doma da farmam stiglu. Čekaj, vi ste da je forma. Ma, opušteno, nema niko. Što nema? A, Dario, avion, avionom. Jo, kad sam čuo avion, ja se je prekao. Ma da, to te prži jasno. E, rica, rica, ljudi, pazi. Gde? Pa čuješ, valjda. Da, ali odakle, spargaj se da. Pa ne vidim. Više ne vidim. Okay. Dario, ti ne trebaš da se da farmaš materijale. Ja imam 580. Imam 580 i 809. Da, samo u ovom modu možda imaš preko 500. A to je bilo, a zato mi možemo preko 500 resort fight. E, bliže nam sezona. Dobro. Koliko imaš minija, Stefan? 4. E, pa evo ti tačno 2. 4. Dario, uzmi one 2 minija, treba steći. Pa mu daj. Pa. Šta? Treba mu 2 minija, tačno da ima za 6. Zašto se ih baci? Zato što sam nas i gledala. Jer imaš pan, Dario? Da, imam pa. Prosili smo još 5. Rekli, zato smo ti. Ej, stvari ću ja da nosim medkit, no. Ja sam full materijali. Šta, 900? Imam 900 vuda i ciga, cigli. Ciga. Cigli. Aj sad hejtamo sve cigli.
Možda neki čigan gleda. Ja idem da farmamo. Skoro imam 6 ciga. Ovdje veliki šijel zvuče. A što, vi ste svi full, brate, jedino ja ne. Hajde ćete vamo. Stani, ja ovdje farmam, ajde dođite vamo, samo ti iš farmam. Pa vamo, pa vamo smo u zoni, ovdje ćemo se kempom, ali i medkit. Sad ćemo se mi kempom. Ja nosim medkite. Evo vam ovdje leđi pumpa. Imate ovdje supresan i snajp ako pođe. Dobro. Ovdje imate kod mene. Kod mene imate Epic Scar, ja uzeo. Epic Scar kod mene gore, ja uzeo. Ja im kalaš. Ja isto kalaš. A više skida, brate, ako si precizan kalaš ti je... Onako, ja, baš dobro puška. Evo ti met kit ovdje, dođi do kuće da pokupiš samo. Evo. Ovdje imamo društvo. Pinguj. A vamo je u ovome, Saltiju, vamo, na onom metalnom gdje su gradili. Pa pinguj. Neću da pingam, sine, šta da pingam. Vidi se odavde, družina, koliko građevina. No šta su ovi radili? Brate. Ovdje moguće se brda da... Vuče, jesi uzo leđi pump? Da. Daj meni, meni. I ovdje imate čak džeg, ko hoće da mi. Sad kad neko dođe i naleti na nas, a ja slučajno bacio, ne slučajno, ja bacio pumparu da bi pokupio led. A šta nam se jednom desilo kad smo igrali? Ste? A daj, što sam... Na prošlom live-u kad smo igrali. Na šta mi se desilo? Napadnu na sliku i taj game kad smo vinali, a meni pump na zadnjem slotu. Na predzadnjem slotu ja slučajno uzo leđi pump mjesto... Gledajte, gdje se spawnala pumpa, majke ti. A bukvalno, nas je onaj lik zadnji marshmallow gađao prvo. I koliko sam ja vidio, Dario je odšao na njega pa je došao kod nas. Ono kad smo rašli... Brate, jedno ih dva mač. O, evo ih likovi, gost. A gost, stani. Mrtavi gost. Aj, bravo, bravo, aj, profi. Šta, bio sam li? Ima neko da mi da metko iz SMG, pošto imam osjećaj da ću s ovim SMG-om da izdominiram. Ja imam 58, nema. Dobro. Hvala. Imam 230. Da li dođu vam minigun? Neću. Brat, razi još. Vuče, šta ti gledaš? U ene klikovi? Aha, klikova gledaš. Gore na 15, ako vidite. Znam, vidim. Pa zato me Dario i pita zašto koga gledam. Koga će ogledam, bre? Ču gledam nebo. Ajde da ih ne pucamo, da ih ne pucamo. Ne možemo ništa svako da im uradimo, imaju higher ground i sve. Napao ih je lik sa mačom, ili im je to teammate, nešto ta dva. Ja imam baš dobar shot da pogodim, ali ja bih. A pazi, onaj lik, ide si po snipe. Znaš kako možeš lagani shot da to biš? Kakav lagani shot? Siđe se. Ode medkit, ode medkit. Likovi, lik. Kod Vuka.
No, nema shielda uopšte. Iskače ga. Nik, Nik, evo ga mače. Nik se mače, a dvojicu pa jebe. Jedan je nokan, drugi je nokan. Dvojica su nokani. Tiži mi, tiži. Lik gore vuče. Nema shielda uopšte. Meni baga! Meni baga, ljudi! Baga mi je ovdje nešto! Dišti! Još koliko mi baga! Pa jebo ti ti, tebi baga non stop kad uđem u ruku. Faj! To ti ne baga kad smo na otvorni. Brat, potrefilo se da mi sad bug. Potrefilo se svaki gil. Jo. Nije dario svaki gil. Dora. Aj vidim tako... A bukvalno je live, mi ne možemo da igramo jebeni turnir. Što? Ne znam. Da ja počnem live. Ne, nemaj počni, počni ti oko 8 kad bude onaj turnir. Okej. Samo cepamo. Valjda ti neće bagovati. Mogu bi da klikneš radi, Dario. Sano. Da se oznim. Ajmo, begi. Sad čekaj, sad ću. Sutra je solo, koje govno. Da ti voliš najviše solo da igraš. Pa kad mi ide... Da. Ali ovako. Onda vižem. Ko to gleda live-a da pojače? Ja ne znam. Ja sam se čuo 3 puta na live tu. Ja. Šta ja? Ništa, ništa ti. Šta ti? Ništa mi. Ti si dobar. Aj vidi ti Vuče da li se čuješ dobro, da li treba još bolje. A? Kome šuš ti bro? Mene. Ne mene. Jel se čuješ dobro? Uče meni šušti zato što jedem. Grickalic. A nemoj. Šajn. Ne, baš ono. Šane. Tako se i tebi čuje. Pa tebi. Ajde provjeriti jel se čuje dobro sve. Da, čuje se. Provjerit ću. Hmm.
Ajmo sad full fokus da pobedimo ovaj game. Lidu? Da, idu liku. Kod mene je onda jedan drugi radi. Da, postavio mi trepne. Ne, ja sam postavio trepne. Pomeru, okej. Ja puć. Jednog lika sam nakovo. Niko nema pušku od njih. Pazi! Dobro ši sve, da dobijemo shieldu. Mrtav. Dobro je sve pod pašćem. Koliko ste ljudi, da li ovo što? Svi imamo po jedan. Da. I to ja mislim da nema likova. Da. Svi. O, ja sam samo vidio jednog. A da je sve sve. Ovdje veliki šild. Daj Vuku. Daj, ja. Ajde, daj mi. Imaš mi nije. Imaš jedan mini, samo ne znam gdje sam ga ostavio. Tamo gdje sam ubio posljednjeg. Imam vezi, imam veliki šild, imam veliki. Imam ovaj. Ovdje veliki šild. Nikom ne. Daj meni i jedan bit. Ja ne. Ja. Evo ga ovdje kod mene na pingu. Mini. Ping. Da, na pingu. Big ili mini? Evo kod mene u ovoj trafici. Zlatni i pan. Kod mene veliki shield. Kod mene. Nosi mini. Aj, dobro, nosi mini. Ovdje je još jedan veliki šel, bok te. Ja nosim ban 15 bandaž. Ovdje je medkit. Ja ću da stekam riftove. Ovdje je pumpa. Leđi. Ne leđi. Imate u trafici to i leđi pump. E, unutar te trafike im. Naš se mač, da ga uzmem ili... Uzmite moj loot. Gde je leđi pumpa? Evo ti je na trafici. Jasno je. Evo ti ovdje. Imate leđi kalaš. Sad ću vam reći samo da izađem napolje. Evo ga i kod mene. Jel ima još njega? Vuče, uzmi ti Infinity Blade i mi ćemo da čuvamo Stefu. Ovdje imate kalaš leži unutra ove. Evo ti kako gore tamo, to je svijetlo. E, moramo u zonu isto, ako vas zanim. Da, jako dobar ima loot. Dođite da se riftamo onda. Možete vi da se riftate u tom, možete? Da. Možemo. Ajde. Ajde, dođite vam, ajde. Uzmem ove minije. Ide. Sve je super. Uđemo u avion, svetlice na avion.
Vuče, znaš ja i ti sad oni likovi sa jakim mašim. Ne se sjetiš u prošlom streamu, ja sam rekao da su retardi oni koji uzmeju. Sad smo mi retardi. Moj loot je ekstra. Sam... Supresniš karo ovdje. Imam ja leći, imam ja leći. Okej, okej. Letimo vuče! A nama lako da dođemo do zone. Da. Samo budite tihi, nemojte skakati, samo četajte. Okej. Okay. A dropajte vi meni wood i sve ako imate to. Da pos... Ne, nema. Ne možemo ni da farmamo, ništa ne možemo. Pa rekao si da možeš. Ne možemo. A ne, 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 ne. Ne možeš, Vuče, vidi ovo. Ište. A pre je bilo kada udareš tako to da možeš. To je bilo, da, to je bilo za, zato su i sloni. Nemojte... Još jedan Infinity Blade tamo, ajde da budemo Infinity Blade. Nemojte skakati sa time, budite tihi. Samo budete tihi, jel ste full 200-200? Da, da. Pa znam, 200 i 200. Molio bih bez tih zvukova. Ej, jebi. Čekaj. Brate, šta je... Ajmo u zon. Vuče, skoč ti odatle. Skoč. U, 157 dobio lik. Gde je? Evo ga dole. Skinut od mene mnogo. Ma nema onih jelka. Dolazi drugi, pazite. Drugi sa puškama, jel tako? Brate, mi ga izjurili do zone, vrati se kod Stefa. Aha, Vuče, stižemo pobjedu. Tučka! Gdje treći? Idemo. Kupi loot, šta? Ja sam mu skinuo oko 180 health ukupno, brate. Ja sam 75. I sad ovo što sam ga napao. Je, uzmi sve stvari, leči. E, likovi gore na planini. Dobra, ajde. Skinuo mi 150. Dođi dalje, mi smo u zoni za drvo. Ne, ne, ne. Aj mi tam Infinity Blade. Evo ih dolaze ljudi. Super. Okej, okay. Beš malo. Iza kola, brz. Aha, tu je. Dario si ga pretuk. Mhm. Pazi, odavde kad skočiš u vodu, nemoj te vidjeti. Oj, jebe mi hud. Ne, mi se regeneramo ovako. Znam. Nokan! Jeste ubili ovog lika njihovog? Ne. A fuck, jebem! Jes ga digao u vazu! Tuc ga Vuče! Nokan! Beži Vuče! Dunik! Eto ti ga tu ispred!
Ja sam dobio kill od ovoga. Eno ga da je... Desno vuče, eno ti ga tamo ispred. Tu je! Tucka! Ma ne, i niste trebali mačeve da uzimate, baš je loše kad igrate s mačevima. A realno. Ja gde, noko pola servera, sine, niko nije crko. Ma ja pola servera, noko, niko crko nije jebote živo. Ajmo ređi. Ali samo glupo kad udaraš, bukvalno... Ne uzimajte više tog ovo. Bolje smo s mačkama nego s puškama. Ti to misliš. Bravo, pa nemoj da igraš to govno od tima. Ovo. Ma šildu kažem. Šta? Apex? Ma League of Legends. Ja spodim. Evo poslednju. Je li ima likova tamo? Ne vidim. Ja našao Legends car. Ma jebote šta je ovo moj dan pištolja je. Game pištolja, ja našao više pištolja nego pušak. Ja Infinity Blade. Ja ću. Hoću ja, please! A vi budite s puškama, ja ću se Infinity Blade. Bra, gleda, ovo što me gurnulo. Može. Indari, ajde, evo se, evo se. Od mene na krovu. Možeš od mene dođeš da uzmeš i da prestaneš da lukaš. Ja stekam bandaže. Pa evo, padam.
luta da bi ti dobio moj luk. Ar tu malo 86 materijal, voda, 30 kamena. Malo imat ću oko 300. Ja nosim bandaži i met. Imam dva metke i pet bandaži. Step, daj nam, daj Vuku jedan mini shield i slur. Evo kod mene dođe. Ti na streamu da imaš slurp i mini. Dobro, i šta sad? Daj. Evo ti mini i veliki shield, imaš 3 minije ovdje i veliki shield ovaj kući, nemam neće ti daj mi slurp, to ću da nosim. Mra, a čuti ne znaš ni što si rekao. Neću, ja idem do stepa. Ćao stepa. Bra, uniši mi pola drve, ajde. Sad ću ja da otkrijem. Ja mislim da je u toj. Evo ti dva biga gore. Uok! Slurpove. Stani. Ne tebe ništa nećemo od ovog Darijevog sranje što je non stop radi i skače. Samo čuti i šetaju napred. Evo ti... Pa ja sam svakako brže od vas. Pa dobro, samo šeti, nemoj skakati ništa, ne čujem bog. Ne znam, ja sam morao da skočim da bi stigao da stigao. Bravo, skinio sam 12 health. Aj strkamo, Vuča, aj strkamo. Do Steve. Stan, evo pustit ćemo Steve da ide pre. I onda... Nemoj da prestizati onda kada presneš. Beži. Evo da ti otvorim prolaz. Možda ima lutala, proveri. Nema, ništa nije lutala. Samo nemoj rušiti. Ne razvija čest, ja! Nemoj se sest. Nisam! Evo ti ga lađi vam. Imam ga, sad sam ga našao. Gdje leđi pump? A
Uzeo, uzeo. Nisam ja uzeo. Dalje ću uvijek na neko drugo mesto. Ne, ovdje sam baš mislio. Ajde vamo, alo, nemoj više, baš mi smori kad slušam to kako skačeš. Ili uzmi normalan loot ili nemoj skakati, drži, smaraš mnogo s tim govnetom. Ajde vamo. Tu još neko. Blizu pola rapik. Ajmo u frosti ljudi. Ako tu da suštekamo negdje. Ali bilo je ljudi. Nećemo negdje. Pa da suštekamo ja svjetlinko. Ko svetionik? Dani, moram da skočim za vas. Nemoj skakati, svakako svetliš. A, na to si mislila svetliš. Pa svetliš ko... Svetla. Pa da, pa da, vidiš, ja sam super sajonac. Kako? Svetli, svetli, Sava. What the fuck? Pa čuje se još neko da skače, ko... Samo gore kod kući. Ja predem ko moja pipi je. Imaš onaj cat flip i tako. Dori, ulazi ti prvi, ti imaš infinity blade da mu skineš odmah. 75 da budemo pravi. Znate da ja ne mogu ni da editujem, ništa ne mogu. Ti samo da lupi. Eno ga tamo jedan pin. U reci, valjda. Ne, to je tu odmah. Na krovu. Eno ga zenit, 105 zenit sa ovim govnat. Vuče, dođeš na ovu višu terasu. I onda na... E, popustili ste čest. Ja big. Da ti možeš da otvoreš ta škola? Da, ne mogu ništa da kupiti. Ljudi. Hm? Ja ga zenit vama. Dej. Ja ga. Ajmo na njega. Hajde, uj! Nemoj skakati, evo ih tu, ti... Pa čuli bi me svakako kako... Pa dobro, ali sad čekaj, evo ga, sad se on penje ovdje. Idi. Ima jedan njihov infinity blade. Dario, sad nema da me zezneš nego ili je sve, hajde. Lik sve ubiš. Pa jedno i to. Nemoj sad da skačeš. Jedno još jedan tim, beži! Naša armija. Ustoj! Ja samo gledam, ja nemam ništa da se gledam. Šta skoču uvaj me? Kako ti puš? Aha, drugi tim. Dođi od. Mi izaš neška. Sad ću ih sve porušit. Deš. Drži ovo, alo. Evo ti ovo. Drži, alo.
hoću infinity. Gdje su? Dajte mi taj snajper. Pa ja ne gledam uče likovi. Iza drveta jedan. Samo vi rokajte kad priđi umrpiš. Neko je spustio infinity. Jedan lik je spustio infinity tu levo. Levo uče, tu odna dole. Eno vidiš. Sa strane lik jedan. Ajme gradite malo. Jeste ga hitali? Čemo ih rašamo. Mi smo u sandu. Ćemo ih rašimo pa da ne budem. Ne, možemo da minamo ovo. 4 na 2. Evo ga lik, evo ih likovi. Tu odme iza drveta. Učinu ništa ovaj drvo. Ćemo ih rašiti. Čekajte ljudi. Gdje ti diš? Idi ih rašaj. Ako te puhne... Stigni. Odmah skađu. Te ih raš? Ne, mislio sam sad... Vuče! Drži. Veš tu zonu brzo. Uzmi. Na brzinu ga uzmi. Pazi, lik tu ti udar, evo. Dej. Evo ga dole. Aha, vidim. Uče, vidiš lik. Uče, ti nisi u zonu. Hoću metkove za snajp. Zajem samo desno. To je mogao onaj tim što nismo izrašali. Evo ih dvojica ovdje. Evo kad jedan. Neću da uletim tamo kod njih. Idemo da im uletimo, alo. Nisu još svi pokačili. Nisu se još svi pokačili. 4 na 2. Idemo... Dej! Dar je tamo. Aha. Evo ga ovdje dolje. Dej! Jel riknuo? Tu su dva sa mačem, alo. Stani. Ne, stresu dole. Dobro je. Dvojica s mačem. Ovo, dvojica su dole. I higher ground i mi imamo i zonu. Oni moraju kod nas da dođu da bi išli. Pustite ih tu.
čekajte svi. A gde? Sam to reći, ja sam radio. Tu su dole odme isto. Misliš tu ne, Dario, 3 na 1. Ste poredni. Da, 3 na 1. Gde je? Idemo da ginemo pa normalno. A ja, ja stvarno uđem. Eno ga, pusti meni kill, pusti meni kill. Ja nemam ni jedan, stani, pusti meni. Gde je? Austin Storm. GG, brat. GG. Ja imam 0 kilo. Rekao si, ja sad idemo da vinamo i ona vina. GG, Baggy. 2 i 100 XP-a, 708 damage-a, to je to. Definitivno happy donosi sreću. E! Ali sad ću se vratim, mutaću se, odigrajte jedan duos. Pa beži. E, Dario, Dario. Kakav win. Ajmo, Dario. Ready. Sorry. Duo ćemo. Čekaj, ja ću tebe da unmutem na Discordu, ja tebe nećem. Alo? I? Nisam te, nećem te nešto u fortu. Alo? Alo? I? Šta treba? Ajmo red, igramo duo dok ne dođe. Šta? Pa igramo duo dok ne dođe, ajde. Kreni. Kreni. Ajde, kreni. Odigraj slobodno taj game. A vi, jeste skontali da u svakom danu po jedan ili dva vina? Šta? Mene čekali, pa da imamo svaki dan po jedan ili dva vina. Ja već za redom, 4-5 dana ređam. Jel ti mene fermaš, Dari, uopšte ili ne? Šta? Pa me čuješ? Da. O, bok te. Što? Zašto mi govoriš non stop a ja kao ono. Ajde. A zato što stavljam slušalice na glavu. Važi. I okna dupit ćeš. Ima dropova uopšte na ovom modu. E, ali mi igramo obične skladove, samo znate. Nima već. To je sad ovaj game. Sjebao sam malo. Ovaj put, gde smo bili, a da, u Snobiju. Happy. Jer nismo happy bili. Ne, i Snobija pa... Smo tamo blizu Happy-a na onu planinu. A tad smo crkli kad smo uzeli ja i Dario Infinity Blade-ove, tad smo išli u Happy. Gde ćemo? Oćemo opet u Snobi. Ja idem u ovo ovde. Ja idem u ove dve desne skroz. Nađete maču, dajete mene. Može. Može. I ono ako bude zadnji lik ili zadnji tim, svi uzmimo mačeva ako budemo imali i onda idemo malo se zezamo. Samo ti meni kaj metove za AR kad budeš uzem mač. Pa ispadamo sve. Ja sa AR, pa dobro, ali ja ću uzeti AR metove, samo mi to treba od tebe. Zašto ja pucam sa AR-om onako u kora. Laseran ko ludak. Osu se ja ispromašivao ovaj game. Ja imam 700.
Imao sam tri... Stefi, jel si stavio da može da ti stave super chat? Ne može to u Srbiji, super chat ne može da se stavi ako ti Srbiji. Što? Zato što je to kovatski taj djavo, nemam pojma valjda, nemam, ne. Nije još dostupno kod nas. Ko je? Ja idem u ovu kuću ovdje. Modem. Svi smo označili deći. I sad možete da sklonite modem. Ja sam našao za početak prva puška play pump. Ali ne možete naći ovdje mač zato što igramo normalno, evo sam ti rekao. Da. Pa igramo normalno i ja dobio iz prvog ovoj. Pumparu. Ne pumparu. Da. Našao sam pumparu. Epic. Ljudi, jeste se vi brinuli da ćemo vinati? Sad ovo kad smo igrali, bili smo u pozicija nam je bilo shiti, ono, nikakva, nula. Ne, brate, meni je bilo super, zato što su svi bili low, kontaš, a niko nije imao mač da se heala. Ja se nisam brinuo, ono. Ja sam dobio 700 damage-a u ovom game-u što smo vinali, samo zato što smo sedeli na onu kuću. Kad smo išli ono, na onu kuću veliku i tu sam dobio 700 damage. Mogu da se kladim da će meni kakvi live, a zašto? Kao 20 vinova, jurim 20 vinova. Preći ću 20 vinova u Stefanom live, to su... Ti si ovu kuću luto, a Dario? Ne. Aj, pusti meni, please. Pošto tebi nacimo mač i... Igramo normalno. Aj, da, ja nikada. Evo ga opet Thompson, onaj naš, što smo ga prozvali kao Thompson. Da, internet je rifle, mi zovemo tamo. Ja nosim, ja stekam mini shieldove. Ili ako neko staka da mu dam. Evo ti ovdje kod mene. Dobro, imam 4, mogu samo 2. Meni dajte ove gasne bombe, kako se zove. Ja zovem to predešnje. I našu klinđere, ako hoćeš. Ja sam našao ovdje našu klinđera. Evo, tam ovdje gdje je Dario. Kod mene imaš 4 minija, samo znaš. Uzet ću samo 2. I da ostanem to. Svakom po 50 imam onda. A kvrk mene se gdje je. Ja uopšte ni nemam MR. Ej, Stefo, u ovoj kutu ovdje. Gdje je ovaj klin, gdje su klinčari? Samo gdje je sad ar. U kući, gdje sam ja bio. Ne, pored luči. Iza stepnic. Ko već ima max wood? Ja. Oj, oj. Jedan šilj sam našao i ideš ovdje u garaži. Ovdje su dinamiti. Pa gdje bok te svoj? Ne, tu, oni tamo kuću plavaju. A druže, kažeš mi u ovoj moderne, luksuzne, šta već? Pored moderne. Zašto sam ja postavio? Mogu? Ko znam gdje su oni? Iza stepenic. Pa nađi, ja sam tražio šildove. Iza stepenica? Jesi siguran da su iza stepenica? Ajde, uđem ja pa ti pokažem sad. Ne, našao sam, ali nisu bili iza stepenica. Pa dobro. Zašto lažem, Dario? Bile su ovdje. A bile su negde kod stepenice. Otko znamo, ja nemam ni AR, znaš kakav game počinjemo. Super. Sad vremena live. Šta, streamamo sad vremena? Da. Ja ću očekati prošlo 20 minuta. Jako 5, bukvalno ja uživam.
E, imam rift i nećemo koristiti. Zašto bi ja? Pa i za planine i ovo. Da, i za ona je već krenula. A vi ste već krenuli bez mene. Da, ja mislio, aj da krenemo. Pazi, ovaj lik što je failovo. Mjesto doktor Lupo, on napiše doktor Tulo. Može šta je doktor Tulo? Duplo. Hm? Duplo. Duplo, da. Pa, zato što... A, tako. Zato što je već uzor to pojma. E, ovo nije lutano ovdje. Lutajte, ja moram da sprečim za vama, jer uopšte nisam blizu vas. Blizu se možda onako Darija, he. Sad ćeš da postavite blizu mene, pošto ja sam kreća. Da, jesi full lud. Da. Čekaj, e, sad sam ja. No sad trebam cigle i možda neki bolji air da nađem, jesam džin. Koji ti imaš air? Sivi ta, sivi ovaj. Ta, to si ja. Sivi ovaj, ma znaš i sam. A što upravi? Da, air. M. Dobra. Ima ne. Silencer? Garam i pump ovdje kod mene. Imam plavi. Evo ovdje, još, ovdje ima ukupno 6 minija unutra ko hoće da uzme. Ja mogu još 6, ali brate... Mnogo ti. Nek planta, nek ne... Ne morate minije, ja stekam minije i full sam, tako da minije te možda baciš. Ja ih imam. E, plavi pump kod mene ko hoće, dajem veću ponudu. Ne, sam našli mog, u trafici. Da, da, re, da, gol. I sad idi, uzmi fly pump ko nema i uzimamo rift i riftamo se. Ja ću uzeti još i bandaže s takvom ovdje. Šta će mi kad imam ljubičosti pump? A ne, kad mi ste je uključili, ja to nema. Aj sad uzem ja, jer neko steka bandaže? Ne. Dođite sa riftom, ali pa da uzem bandaž. Hajde, dolazi. Čekamo, Stef. Čekaj da ovo. Može. Ajmo opet, ista je zona kao malo pre. Bukvalno je ista. Gdje smo završili bili? Ovdje negdje? Ne, ovdje dole. Ovdje ovako, evo. Da, na ovo između. Ne, evo ovdje, ovdje, ovdje. Tačno na mom markeru, tu je ona šuma. Evo ovdje je negdje bila zona. Tu je ona šuma. Ne, ovdje. Ovdje, a oni su ovdje. Da, zadnja zona je ovdje negdje. Evo ih ljudi, evo ih ljudi na ziplinu. To jest jedan. Ajmo na njega. Ja uzimam zipli tok. Ne. Dario. To, to je dobio. Sad čim imaš, aha, imaš snaj. Kila se, broj. Ajde, zvezem pucam da se ne nahila. Pa evo ti ga tu unutra. Čakaj, meni skinuo baš dosta. Ja ću da spamam, brate se, a dobro ti si uzad, ne znači. Mi smo ga trestovali, što dobro neće dolazi. Ma ili hoće, ko je rekao da neće, gdje su likovi? Gdje su? Ne. Gdje si ga? Na 300 planina gore. Pa, nemoj da... Imaš nešto? Došli, došli. Ne, ja sam okrem. Bra, sadno ovo. Dole, što su ovi neki profesionalci.
Zanim baš koliko imam killova kad ovako dobro igri. 1-3 koliko drugi? 0 i 0. Brate, pa šta je ovo, ti ćemo nas ubili. A da Stefa je snimio kako je na, kako je mene ubio. Mogu da se kladim, taj je bio na mom gra, mom gralovom kursu. Ste, share na Insta. Ste. Čekaj. Ajmo da. Da, share na Insta. Ti gleda, ko gleda ovo? Ti, Dario. Uh-huh. I ko još? Shield. Nik. Ja i Shield. Ko je taj Shield? A Shield? Šta da radim ja kada mi neko banuje tim? To je jedan champion world. A znam. Barem za njega znam. Za Yasua, tako to. Ha, ne igram Fortnite, ne igram ovo, ne igram Fortnite, igram, gajde. Da igram ovo. Jank, a da igraš Nasusa. Ja ću učitam komentare. Bra, Jank, ajde, seri nešto, ajde, sajde. Šta da radim ja kad ne pametim? Šajim se, Janka, brat. Pa da igraš Yasuo. Pa da igraš, no. Nasuša. Stefo, ajde da me boostaš. Janka, mogli bi malo... Šta? Pa čitam komentare. Pa sam 10 i par, please. Sutra ću, sad igram trio turnir kad izađe za sat vremena, ali koliko je, ne znam. Ne igramo turnir, ali... Za 2 sata. Pa može ne, Janka da dođe sad. Igramo ceo sklad. Može, ajde Janko. Pa da. E ja ću da čitam... A Janko ulazi u igrač. 80 sam tier, please. Šta bi mogli? Janka, mogli bi sutra da igramo LOL malo, da ga, on, nas da ga malo ispitamo, što bi se rekao. Ajmo! Ajmo Junkie Hunter. Šta bi mogli? Odmah da padne 50 zuba. Važi, važi. Ha, pa niko nas ne gleda sem vas. Nićuš, odmah da opadne 50. Nema ni 50, da padne u minus, Adario. Da. Oni ko se nije subscribe-o, bam, rokne to da pređemo u minusa. Ha, mrš. To kada ja idem ko Stefanu. Ko je to napiše? Janka, ja mislim da govori meni. Ima sam. Ma vaš govori o bojici, ajde. Pa šta je iskreno, niko nas im ne gleda. Pa ti bi onda svi izašli sa stream. Ko imaš pump? Stefan. Epic, dva epika, evo ih ovdje kod mene. Dobro Dario, idi da uzmeš i ja imam epic, mislio sam da ti dam. Imam i ja. Pošto ja smatra da si ti bolji player od mene, mislim igraš. Nigi player. He, naš sam rift, hajde. Evo da vidimo šta ti imaš. Thermal, dva ova. Jeste našli sword? Ne imamo sword fight. Janka, ja kad završim stream, zovem te pa ćemo da se dogovorimo.
Da li ćemo da streamamo, ali ćemo samo da igramo. Samo igrajte. A zašto malo ne bi uveo lola? A? Ne smo zvadili, ne serio. Pitao te kad završavaš? Oko 7 i 10. Sada mi desi. Što? Pa tako nekak. Pa nećemo ni igrati do ni 30 turnera. A vidjet ću, ako bude turner stvarno, onda ćemo igrati, ako ne bude... Pa dobro, onda čekamo 8, a? Turner ti je ovo. Ti, kad dođu 7 i 10, pa ću ti ja reći ovo. Ja igram onda sad, sada jedan game sa Kizom. Igraj. Likovi. Si ih ubio. To launches. Aj maestro, promaši sve hitove i hitaj ga jednom. Dar imaš nešto od heala? Ne. Oh, šta ovaj sam kad tako dobro išao? Ovo je desno ja mislim. Ili je to drugi lik? Otišao na moj launch, sigurno. Jeste desno je. Stoji na stepenicama. Hitam 37. Ajde, reloadaj se. Pika će sa desne strane. Skok i reš. Nema ništa od heala, fuck, Dario, da li imaš nešto od heala? Aj, daj mi metkove, daj mi metkove za SMG brzo. Imaš heala, Dario? Kalaš. Brzo, daj heal. Ja nemam heala. Pa traži heala tući. Ti si postavio launchpad, znači možemo se launchamo, a ne da iskoristimo rift. Si gledao krov? Ma ne može više rift. Ne, tražimo heala za da. Ili ona tamo kuće, da li? Gdje si ti postavio? A, evo ga na pod. A dobro, se možemo da ne trošimo ovaj moj rift, nego da odemo. Ajde, traži heal, brzo. Ste našli neki heal, Stefan, ti naš? Čak. Našao sam rocket launcher. Možeš ja da ga nas? Ne, imam ja mesta. Ne treba mi više heal. Ajde, nokat ću sam sebe, dobra. Dobro, aj se ovako ću ja malo da prolutam. Ima neko metkove za mene. Šta ti treba? Za kalaš i za thermal. Brzo pogledajte, dam ti za kalaš. Brzo pogledajte metko, da li imate rakete? Ne. Ne. Neko steka mini shieldove? Ne, nema što mini shieldove. Onda ću ja stekati. Dobro, idem ja na launch, pa da. Ajde, baci mi to kao. Terio, zona je pored nas, brzo na launch. A dobro, ti si 200. Da. Dobro. Stižemo zonu, da nas ne uhvati, ja mislim. Sljedeći ovako onda. Aj, nisam iskočio. Imaš li rakete, Dario? Rakete. Evo ti. Sad mi je to baš. Mogu još 28 ako hoćeš, pa da budem ravno 100.
ja to radim. O, ovdje može više od 500, nice. Ovdje mi je nije, koji vam deli. Ja sam zdrava. Da gradim zdravim, a što mi ništa nema. Stefo, da li imaš rakete? Ne. Jesi ovdje... vuče, jesi bacio? Ovdje je minija, ali imate mnogo minija. Nisam bacio, Dario. Mnogo minija, a sve. Zlatno. Ovdje imate unutra 3 minije i napolje, a ne 6 imate 3 minije. Dobro, sad je 4 minija, to je okej. A idemo. Ti dva. Evo. Ne to. Dario, čekaj, čekaj. Ček sam malo. X. Čekaj. Evo ti. Tačno jedan 100 metkova. Sad jedan tačno 100 metkova. Tako da... Eto, i ti malo da imaš. Ti ta, jer i tebi treba i stepo. Ne. Meni treba za SMG mnogo. To ti dam 63. Mislim, moja sve metkova uglavnom. Izbacio sam S. A ne, izbacio sam ga. Nime koje... Kad vidimo, kad pogledaš... I ja ga ne koristim u fajtovima, samo mi tu stoji loadout, pa uzeo sam Rift i Minion. Ja samo protiv ovih sa mačem koristim. Opet ista zona ko prašla, ko prašla gdje stvar. Ne, ja iskočim. Leti vam. Iskoči. Leti se vam dole, ali. Ajmo u ovu kuću. Ne, vi ste očeli u ovu. Ne, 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 mi smo vamo gore. Čekamo se da dođe. Nije me nekako. Čekaš nas. I dalje je tamo. Evo na. Šta je to tamo? Kada... Ja popio veliki shield, da što ti kad dobiješ kill dobit ćeš taš na full. Ali? Ja popio veliki shield zato što ti kada dobiješ kill bit ćeš full. A šta si ti čučko pored zlatne stvari, šta je to bilo? To ti je bio... Eno ti ga tamo ukavaš zlatne. Možem. Evo ga mač ovdje ljudi. Nećemo. Ili Dario ako hoće. Aj se riftamo ljudi, dođite. E može neko da nas rift može? Ja mogu. Aj nosi ga, samo nemoj da uzmeš mač. Mogu ja mač. Da li da uzmem mač? Aj uzmi. Si uzem mač ja si prijet. Ajde. Čekaj, malo ja da pokupim. Drvaj! Ajde, uzmi rift. Uzmi rift, ti. Ajde. Ajde, da. Pa, Stefan. Nećemo se riftama. Ja ti sad razumio, hoćeš nekde pa... Čekaj, ti imaš dva rifta, ali tako? Je li ima nekde zlatni pump? Zlatni pump, ali ima nekde? Ne. Ne, nemam ni ja zlatni pump. Au, brat, da smo porapali ko Grčka, bo. Zašto Grčka? Ne, Torvo, ti imaš 400 hrata, ja samo... Pa nemam ni 200, evo ga drop, evo ga drop. Idem da je otvaram. Nemoj da ga uništiš malo. Meni treba za misiju, ala. Če, pusti! A da. Da ga on otvori. Jedno ga tamo drugi, tamo opet. Ne idi tamo, Dario. Što da ne? Čekaj. Klik, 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 klik. Umra, tjefe! Ma, on joć. Evo. Evo ga li. Evo ga zlatan skar, evo ga li. Zašto si jadiš?
da vidim da li će tu da doći. Šta, sa Infinity Blade-om ili? Da, pa lik je. Ajmo gore, ljudi. Gde, tamo lik. Evo god. Evo. Uništi mu prolaz, Dari. Čekaj, gde? Čekaj, tek. Dario si išao niz planinu lakar. Čekaj, ajmo ulazi tako kod su možda su postavili trapu nešto. Imam dva campfire-a, mogu da postavim sebi samo do 100 da nam. Šta? Nima trapu. Sad ima jedan. A daj, najti merdi trapi. IQ 200 trapu. Poču taj trap možda. Dario, ajde, please, samo nas otkrivaš. Lik ispred nas, ti re. A, desno se tamo, fajtaju. Eno ih likovi tamo gađaju. Gađaju te li to, evo ga tu. 96, nokan! Evo ga još jedan. Zato louko ništa, parapapapapa. Što je ovo bilo? Ajde, gledamo, tu pred kamerom, ajde, piši. Važi, Dario ga ubio. A nemoj, Dario, smorio se s tim killovima, šta više ubijaš, brate, ljudi. Ja sam low sa ciglama, a uopšte ih nemam. Ajde, 3-4, fuck, brate. Ja vam ga ovdje zato snajfu. Igramo 3-4, Dario. 3-3! U, dobro. Ajmo se vinom, ajmo vinom, ajmo vinom. Ajde zon, idemo na ovu planinu ovdje. Ne, ni gore, ni čuti, polako. Nemojte žuriti, dođite vamo. Anik. Koliko to je? Ne, nisu troje. Možda su odveni, možda nisu. Odveni, kući su. Nice. U, 3-2. 3-2, ovo je sigurno već, brate. Sigurno ti je sad već 3-2, sigurno. Ne, koliko sam ja rekao puta sigurno? Sigurno. Sigurno stup. Kuće vam tamo! Gde ste joj? Au, ne možemo ga hitati, ja sam ga hitao. Evo ga lik, vamo se moćemo, dođite vamo, brzo. Tam. Čuti, polako. On kad trasne, ja ću ga s raketom. Čuti, ne, nemoj samo tebe da pogodiš. Evo ih dole, likom. Čuti, nemoj skakati. Evo ih dole, ispod nas. Počaj, roket. Joj, Dario, ti je zadnji. Bravo, Dario, imamo 6 kilo win. Ajde, idemo 2 kilo winamo. Nije 6, nego 5 kilo win. Ovdje piše 6. Meni piše 7, to nije to. Meni piše 7. A. Imamo 5, 2, 1. Dobro, vaše 2 vina za dana za ove sve. Brajica. Ne znam šta je sada kaj. Nije. GG. Alagaš me ih reši. Dva vina. Begi smo. Smo mi to dva puta za redan vina lili? Ne. Ovo je, jedan game smo pobedili pa smo ono izgubili, donikli try hardera i onda smo sad pobedili. A da. E, hoćemo u snobi. Evo jedno srce za obojicu. Perfect timing. A kad ću ja da dobijem neki place da vam pokažem? Baš. Kad budem dobio neku nešto.
kad budem uplatio. Baš, neću ni dobiti, ja? Baš, kad budem uplatio. Do 22. Pa... Neće biti baš 22. ali bit će ranije. Okej. Ej, a šta bi bito to? Šta je bilo? Samo sam ja sam. A stvarno? Kako? No li, piše jedan gledati. A ja gledam, pa to ne pokazuje dobro. Gledam. A gdje idemo? Ajmo. Ajmo. Ili hoćemo... Znam gdje hoće u Happy. Gdje u Happy, ono? Happy, Happy. Ovo nama baš dobro ide. Dario, nemoj da trolaš, zamalo sam oču na polar pipu. A šta je smiješ odbim, kažem, zamalo sam oču na polar pipu. Ne zari. Ja skrenu tamo i kad su mi do ovaj trola, ono. Ja odu vam na kamp da lutam. To ne stavim. Ne stavim. Ja ću odu polar. Pa šta ću ja jedini ovdje sama? A što si smatuju Polar Peak? Zato što je ovo odvojeno od njega. Al nek će to ubiti. Tako ima biti. E, ovo sam ja sa avionom. Samo da se zna. Možda nešto sruši, možda ne. Ko ja sa avionom? Ko ja sam Arčan. Kako sam ja dobio plavi dual pistols? Alo? Ne znam. Što? Ne! Ja ne znam, dar je skupio ne revolver u moj zgrad. Moj kuć, šta je ovdje? Kako sam? Ko to put? Ja. Ali kako sam ja sad dobio ovaj iz crossbow? O ne, epika, dođe viš dual pistols plave, brat. Gledaj, ne lažem, evo ih. Ili se meni zbagalo, ajde neko dođe da potvrdi. Plaviš. Kako, zar nisu ovdje samo epik plave i nosim matom? Čekaj. Pogledaj sve ovo. Uček. Pogledaj ovo. Šta? Kako ovaj crossbow sad ima? Pa ima. Stefan, gledaj koji je. Nije to sad onaj šareni, nego onaj stari. Pa vratili su možda, znaš da je bilo ono checking update. Pre nego što smo ušli. Sada je možda bio, ne. Možda nam se update-alo. Ja, jedan, dva, trepa. Kao sad, oćemo na vinu. Oćemo sad... Jo, brate, igramo ovdje izgleda. A, oćemo na hardamo ili da ne idemo na... u fight-ove kanal. Pa, nismo ni malo trepati. Ja uvijek trepati. Ali ne ovako za kilovima, svaki kilo da je tvoj, nego ovako. Ukoliko budeš dva puta druge i ti nastavljaš zidu. Evo, meni je ovdje zlatan pamuk. E, ja sam ga sad upravo našao kad se pira. I plavi SMG. Možda nekom dam razmislit ću. Plavi SMG? Ne, plavi. Pa, to si rekao, otko znam. Nego, plavi, plavi, opet plavi. Slanak mu
Ko nas su vidi šildove? Ja. Ili ću ja da nosim? Aj recite, nosim vatromete ili mini šildove? Nosi šta hoćeš. A dobro, onda ću ja da stekam mini šildove. Da mi javite, imam samo jedan. Nećemo imati, ja se healam. A ja imam 4 trepa. Dario, što ti uzeo? Mhm. Evo je, gledaj. Nikolimo sad kad igramo samo da imamo Dario mač. Gora ti je moj lučan. I ovdje mini, alo. Ja i Stefa se dobro fajtamo, ti si odličan s mačem. Gora ti je loot, lučan. Evo dolazim. To je špica iz prekući, na krovu. Pa znam, ja sam kod tebe u kući bio, samo sam se pustio. Pozor, a nije. Gdje je? Te žutek. A, vidim. Okej, sad imam 5 trapova. Kome treba? Dariju, ne trebaju šildovi. Ja ću to uzmem. Sad Dariju ne može da pokupi šildovi. Ja ne mogu ništa. E, ja imam rift to go. Ma da idemo peške. Znam, to je moj rift to go. Jel tu imaš lurk? Da, ja sam ga pot. Evo, ovdje je zlati pump i još jedan. A, meni ne treba. Ne treba nikak. A dobar je tvoj loot, Stefo. Mi sad možemo da vidimo šta sve ti imaš. Da. Igram 2 AR-a zato što pucam laser i onda pucam non stop i onda me mrz da resetiram, da ga držimo na. A sad nema autor i load, ja mislim. Ako bude ovaj neki chug jug ili nešto uzeti. Hajde, idemo. Hajde. Čak, malo da lutam. Pa ti možeš da dođeš pored zone i odmah pravo u zonu da skočiš. Ej, mini shieldovi, jel. Čekaj, ovdje ništa nije bilo. Gdje ga je? Nima! Nestalo. Šta, ovaj uništio cel kamp. Gle, kao prikazuje ima nešto, nema ništa. Gleda ga. A šta ćemo sad da dancamo usred gejma? E, Darija, e. Prestani, brate. Idemo preko ovoga i ovdje možemo da skočimo, da lutamo. Dobro. Jes, postio se ja. Jes ti polonio možda čak? Da. A mi smo, zona se završila i op smo zon. Uče, brat. Stefi, jel si ti užao da abde u star? Da. Da, to ti je van zone. Da, još kad smo igrali DOS, ja mislim DOS turnir, ja njemu objašnjam. Ne, igrali smo 3, ne igrali smo 3S. E, evo ti zlatni kompakt SMG, treba ti s nam na krovu. Nisi ništa ti očest dari. A tebi, brat. Ne. Ne, vamo ste, vamo, već ovaj. Nema više. Eto ti ga ovdje. Evo ti skupivani revolver. Neću ja da prestanem da imaš. Dario, probioš mušim s time. Ej, dođi da ti dam 3 trepa. Nemoj više da uništavaš, sad polako. Dođi da ti dam 3 trepa. Evo stani, samo da uništim kuću ovoj, to je to. Jel ima neko SMG mesto, jel imaš SMG mesto? Da, evo ti 108. I evo ti 3 trepa. Da imaš, ti se ukaže prilika da treba. To je isto. Nema ni kuće. Ne, ja uništio drvo ovo. Koje? Vidiš, ovdje nedostaje treće drvo. Drve.
Jel ona tamo neko mač ispusti ili šta? Da, to tri su ti mače. Udario prede. A ko će drugi? Moja mačka. A da, pa da, doći će ona tu za mikrofonom i ti ćeš da je maziš, a? A otkud ove ovde na kamionu? Da nije one... Kako je tu tako uvek, ja nikad ne vidim. Ja ne obraćam pažnju na... Zato što ga ja svaki put ne mišta. Šta, ja mislim, jer dobiješ materijale? Ne. Ko, jer stekaš... Dorio! Ja ne mislim ti gledaj! Uništio si. E, alo, ljudi, ovdje ima mini i slurp kod mene. Ja dola, ja gle mogu ovo, da... Gle ovo, majke ti, gle ovo. Mogu da uzmem slrpove i... Gle koliko ima shieldova. I da riftam. Gle shieldova, bo. Ja sam uzu, imam 6 mini, a slrp samo da, ili čak da... Ajde, zakratim ovaj dobro, alo, zakratim ovaj dobro. Alo! Idem. Ajde, izjedite. What? Pa izađi napolje, bo. Pa zašto se ne bi riftali, opet smo u zoni. Da uzmem chug-jug ili nešto, brate, gle šta je ovoga propašće. Ma nema veze, 12 nas je ostalo, šta će se shieldati kad te pucaj, ajde, beži. A normalno. Ajmo vamo. A Dario, otvaraš emo boksove, ali znaš da ne možeš da uzmeš. Pa znam, pa ja tebi otvaram. Dobiješ XP. Za emo boks, ako to može u stvari. Treba metu za sajte. Ne treba mi više ništa. Ja sam za sad odličan. Ja 73 metko za plan. Alo, ajmo vamo pa da se pe popenjamo na ovu planu. Dario, u bušu, a svetli. Možemo da budemo u top 3. Ako smo svi od... Troje. Ako smo tri, jesi svi. Ajmo ovdje gore, Dario se već popio. E, alo, pazi, ovdje ima čovjek. Ako su to, jesu to ispušteni mačevi ili... To su ispušteni, oni koji se ne koriste, oni tako sve. Evo, deset. Pa se sad, alo. Da, pravit ćemo bazu. Evo, ovdje je opet slurs, bok te. 3, 4, 1. O, doj. Ma ja ću da ga popijem. Gle, možda ga popiješ ovako. Nemoguće da je, ja mislim da nije će, da nije tako. Ja se popijem. Ja mislim da nije 3, 4, 1, ja mislim. Pa nije, ne može da bude, može samo 3, 4. Sad, bilo nas je osmora, Dario. E, pa nokaju se, nokaju se, možemo još jedan win. Znači, ako sad pobedimo, bit će nam treći win u ovom. Levo i ovaj. I drugi win za red. Prošlo smo pobedili i sad možemo. Oni su vamo skroz. Alo, na planini, na planini. Zlatni... Zlatni skar imate tu. Na planini, na planini. Na kojoj planini? Ovo iza nas. Gore, gdje bili. Pazi, Dario. Mena neće biti. Ko to leti? I odakle leti? Joj! Preskočio metak. Alo, bešte, bešte vamo, bešte vamo. Ljudi nas rašaju. Dario, šta gledaš u nebes? Ljudi nas rašaju. Aj malo. Kuda? Evo god je jedan lik, dođite. Gde? Aha! Tu je, ispod. Tu ćete ga pitiš. Pikicom!
se pikić. A pa skinuo bi nam bez, za bez veze shielda. I 3 na 3 smo, ljudi, sakrite se iza drveća. Dario, ja mislim da oni nemaju mačeve, spremam da rokaš. Imaju. Čuje se ima? Ko da pa to su ti. Ne, to... To sam ja. Zar to nikad skoči? Gdje su ti dole? 157 dobi, 157. Da, eno ga taj lik. E, boj! Ajde, šilis. Eno ga jedan iza drveta. Kuće iza drveta, kuće drveta. Stani. Uzet ću Infinity Blade. Tu idemo ljudi, hajde! Dario! Nema helpa više. Idemo peći, vi mi dva puta za redom pobede. Jake, imamo 3 kila. Ima 3 kila, koliko ste vi imali? Ja 3. 1. 7. Meni piše da imamo 4 kila. Ja imamo 3 kila. Meni piše 5. Kuć, koliko ti imaš? 0. Imali smo 4. A, mali, skoro. No. Ej, još sad premena pa ćemo onaj turnir, Trios. To moj nastroj. Mi se zagrivamo nešto kao više i pobeđu. Čekajte, e, pa imamo tebe više u solu. Čak da vidim. Ja imam 24 vina. Tri vina smo u ovom live. Nizi. Dario, koliko ti imaš vina live da vidimo da li, te, da li smo te dovoljno boostali do jedno 15-20? Gdje je Dario otišao? Ovece. Ej, jel bi vi igrali streamovali Apex? Ha? Ljudi. Ljudi. Molim. Jel bi vi igrali streamovali Apex? Ma kako. Sa mnom. Ma kako, ja. Što? Propala igra. Šta propala bolje od Fortnite? Više ljudi igre. Pa nije baš bolje od Fortnite nego... Pa nova je, pa svi isprobavaj. Pa i teže, a da, teže igrati. Od Fortnite nego... Pa nova je, pa... Kad Fortnite izrati iz Early Access, a niko više ne će igrati. Znate. Sranje. Šta? Kad Fortnite bude izašao iz Early Access, ne mora da znači. Vezi. Pa jedina ako stavljaju update ko sad, svaki nedelju. Onda će igrat svi. Tebi ste fish, nije... Yes. Gde ćemo, hoćemo u lazy sad nešto malo na rush.
Ajmo uleći. Ove oču hepe. Joj. Isto komadu. Gdje su mi sad bili u Happy-u? Da, u Happy-u. E, sad likovi idu s nama. Čime se reći? Pa, dobro nam ide. Dobro, od... Timiti, jedan i dva ne staže. Ne stiže. Troje. Ma da ja da lupne. Ovo je prve kuće da isti. Da. Tu jadnu i jadnu. Ima, evo ga lik. Gde je? Uzijem pušku na 20 sam, low sam. Low sam, low sam, low sam, low sam. Ej, knock sam. Ej, sviđa me, pick up sam. Riš. Bum. Diži me. Molim te. Diži me. Molim te, ko tu puca, Dario? Ja. Fuh, dobro. Stefo, dobro smo ih odradili, ja? I evo ga zajedno sa avionom. Zna sam. On je išao u kamp. Nema on, ja mislim, ništa. Ja imam 30 health. Imaš ovdje chest, možda imaš. Ne, nema. A ubije me ko hoće. Ujoj! Vuče, dođi vamo, brzo, diši. Ne, like low. Diži me. Ja sam low, crčiću. Oh fuck. Ja kažem yo fuck, šta je to bilo, yo fuck. Ajde, reši ga. Stefan. Ne mogu, ima meta. Kod nas, kod nas, kod nas. Ma, neki novi lik. Nije, eno ga sad i tamo, John V. Nemaš li? Sad će se snajpom, ajde, bih. Dođi, ja ne bižeš, crko si mi. Dobre, čuvaj me, drago. Ne možem mi stigli, su još tri lipa. Koliko to lipa? Voče, njih je bilo četno. Koliko ste imali, ja jedan kill. Ja jedan kill. Ja nula. No četiri, mi smo dvoje. Kako misliš mi smo dvoje? Pa ja i ti. Smo nokali dvojicu. Šta sam dobio? Enjoy. Ja sam dobio nešto. Dobio sam place od... Da, pogledaj. Da vidim baš šta je to. Uzmi ice skin za njegov pick-up, čekaj. Sad ću da uzmem ice skin. A neću, ovdje mi baš fora skin. Ne, ne, stavi ice skin kada bude kao... Ste pacenici. Ono, pobedimo. I taj dan. Kaže Stefo, nismo nikad. Stefo, zašto ne pričaš? Pa eto. Ja mislim, mjuto se. Koliko već streamam? Dva. Ljudi, aj sačkajte samo. Dva sata streamam. Da. Da, 111 minuta. To nije onda dva sata. Скоро мы убрис. Не можем.
Što meni ovo prebaci na čofija, gledam postoji. Čekajte. Evo me. I ajde, klikni mi radim. Rado. Stani, stani, sad smo. Znate li zašto nismo vinjeli? Ali? Šta? Znate zašto sad nismo... Zašto nismo vinjeli, zašto? Zato što nisam stavio na rooster. Ha, ha, ha. Da, stvarno je na ruski, da. Ne zna ruski, zna na pamet šta gde stoji, pa onda kao na ruski da bude fora. E, pogledajte ko nas gleda. Smilja. Ne, nego ja i Dario. Kao gledamo komentare i ono, ja i Dario samo like. Da misli možda neki auto... Sam stavio. Da. Ili smo stvarno tako porašli s problemi. Ćemo na bogati break. To ti sam sad. Ja sam vam znači ko će djeti. Sam vama rekao će biti tako. Ja sam na Facebooku bio dao likovima koji su mi bili vamo na prethodnom onom. Brate, njih ono poznam dugo i onda su mi oni isto nešto pomogli. A ti mi stavio kad sam neko suba ono? Jesam. Još uvek niko nešao. Ma to je stavio Stef auto su. Beautiful highlight. Bravo, aj laži. A mora da se plati, važi, važi. Ne može, ne mora. Idi pa vidi, ajde ako spametan idi pa vidi. Hajde, ja bez veze gledao na YouTube-u. Ono i našo nešto. Bukavno našao i lik sad ne dobio sabove. Prvo je kupio, onda je aktivira. Ne. Ok, ti onda... Pa misliš ti onda to radi? To su mi drugari probali. Uuu, baš dobri drugari. Jebi da nisi interesant. Samo da se zna, ja to nisam rekao. Ma ne mislim na tebe, Dario. Aha. Pa bukvalno non stop smo na vezi, ja i ti. Ti ne, ono, brate, pusti se. Supresni snajper, ajde, hvala Bogu. E sad? Realni su sabovi, šta hoćeš više? Ja. Ma ja sam zelim. Srpsko lince i kuća. A Dario, ti si luto sve. Koliko sam treća kuća? Najprav. A šta je kuć vama ovdje gdje smo? Ne. Stefano. Nisi luto ovo. Ne, ja sam ovo i ovo. A u koliko onda... Ja luto ovu kuću jedinu. Koliko onda ti sporo lutoš, Dario? Ja farmim samo. To i ja radim, ja u svakoj sopi izlupim. Sve. Men, trebaš u odgan šta ću da farmim. Imaš se u toj kući gdje sam sad nalopio bio na krovu šopi. Ok, malo... Tu nekada ima zlatni, valjda. Nađi neki šopi. E, naš sam. Sad mogu da farmim. Što ste? Ja imam dva pored. Što nek
neki likovi ne koriste kure. Dobro, ni ja ne koristim, ali koristim kad onako se neko ukampa pa da mu sve sluši. Još to nisam vidio, imam stipendiju za to. Pa kuće, ja se sjećaš ono kad sam ti rekao, ne, tako, nemoj da trošiš metkove. I izvod je tu rekli. Ja imam snajper i ovog puta neću je dan. Ko je zlatan? Ne. Ovog puta ću ja malo da snajpom, pošto vidim ti si malo... He, više nisi sa snajperom baš nešto. Ja. Ja. A pričamo ja i Dar, jel ti ću ući. Ja full drvo, ko hoće, evo ovdje. Ne treba ja farm. Ajmo polaku zonu. Ima neko riftove možda, neke launch pada. Ima neke čepove. A, Dario. Šta? Imaš neke launch padove. Lama, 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 alo! Janka kaže negde lama. Gde je lama? Šin je on trola? On trola, sigurno. Gde je lama? A samo trola da je. Trolovanje. Ajde, napiši gde. Desno, levo, iza. East, north, east. Just a friend. Ne. Sada sam tu. Ja, da je bilo stvarno lama, to bi nam pomoglo, možda dobijem launch pad. Ja imam... Vuče, gde si? Dobio bi sigurno launch pad. Vuče, dođi vam. Idi iza mene. Opa. Da, samo da me pređe. Opet ovo nije lutano. Zona za nam za petama. Beži, ja mogu redeploj. Bildam ka gore i odem u zonu, ali neću. Ajde, dođite, ja. Dođite kod mene, launchpad imam. Ajde, samo gradi i postavi. Udario brzo da nas neko nas. Stefa i Marit. To čujem za kraj. Što? Pa bili smo daleko mogu... Šta? Gledaj stvarno Stefa i Marit. Odo te. Nikad ne bi porodio. Šta? Dario, Janka ga odala. Kaže Stefa i Marit. A mi gledamo. Nemamo launch pad, nemamo ništa. A, ovo i Marit. Ma lagani smo. Tri vina. Tri vina. Kad ćeš lol? Pa kad završim. Ha, meni neće ubaciti zon. Ne, ne. Ti si još tamo negdje otiš. Šta si ti lanč? A ovaj uzeo, izgubio svalto da vi naš pogoj šta, uzeo auto. Aj sad se rite, gledaj gdje smo. Ma lagani smo. Ma lagani smo. Ma lagani smo. Pa ja jesam, ja sam bilo pa gore i imam redeploy. Važi rako u 7.10. Samo ti, samo ti. Ja. Ima vam pet. Kada ćemo lol, Stefan? Mislim, čitam ti ovo što Janka kaže. Važi...
Još mi se igra Fort, došto smo vinuli tri puta. Važi rekao u 7 i 10. I nema ga na kraju, he bra. Pa bra, znaš mene. Ha. A vinali smo tri puta, oće nas pa zato. E Dario, ako nemaš one square. Koji sam user. Što je ovdje fight, aj beži, beži, beži. Likovi ovdje. Čuti ovdje, čakaj Steve. Alo, puća me, spazite. Znam da mi se... Ja sam u kukuruzu ili pšenicu šta god. Uđi u pšenicu zonu. Zon. Uđi vamo da nas probi. Stop that, stop that. There we go, go. Quite a fuck. Oh boy. A vi ste van ovoga. Što ne kažete? Samo trčite vi u zonu. Ne bre. Pa ja moram rocket, znaš man. Imaš meskove za AR? Normalno, da. 51. Čuti dar i odasi. I daj malo za SMG za svaki slučaj. Imaš 400, brate. E, imaš miš, imaš shieldova uopšte. Znaš to je, ja sam low. Imaš raketi. E, a sad da li imaš jednu? E, uzmi raketu, ovo viška. Uzmi viška raketu. Gdje imam. Sad ću doći. Stefa ima rif. Nećemo da iskoristimo rif. Stefu. O, KC, koga bi KC? KC. Što se znači pradin kill? Bra. Šta se rekao Dari? Što ti znači kill steal? To znači da si mu ukro kill. Da kao ja tebi ukro kill, god to. Al ne, pogrešio je, vidiš onda napisao KC. Valjda pogrešio. Ja sam ugasio chat. Kill secure, VTF. A ja čitam chat baš. Ja isto, očito. Hajmo da je dobro. Nemoj ti čitati chat, ja ću. Fokusiramo se na ih. Da, ja neću. Ja sam mrtav. A kako su te glupo ubili, brate? Sad ajmo ti ja vin. Možemo još jedan da vinam. A vrate, sad teže imamo. Jer su prednosti dvoje koji ili ja... Koji snipe imaš? Njen snipe, brate, izbacio sam, imam rocket launcher. Imam ja da ih kcam.
da ih gađem, a ti da ih snapiš. E, brate, neko se... Hoćeš nama porta? E, deš. Ne ih nispra. Tamo, direk. Gore na 120. Ček se malo, ček se malo. Ja, mam. Šta moš? Šta moš? Koga? A nisam bio toko razgovora. Imaš mi šildove, ne? Janko, otiš nama porta. Uče, brzo, roket. Čekaj. Čuk! Gdje Lukša? Luka je! Uvataj snipe taj, uče. Mesto redeploy. What? Uzmi skar, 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 skar. Skar i za tebe zlata. De, de, de. Uzmi po... I uzmi snipe protiv toga sa mačem. Što... Ne mesto bandar, eto. Sad, pucaj. Čak, kad skoči, kad tako skoči, onda ga pucaj. Onda je najlakše biti. Ajde, gdje su, brate? Ne, seri, ajmo vamo, ajmo vamo, doći vamo sa mnom. Brate, šta se tu skrimo? Imaš li shielda, možda? Nemam ništa. Biće teško. Treba metkovi za snajper? Ne, full sam. Dobar sam. Ljudi, ajde, ovaj game ja idem. Što? Brate, stigli mi gost. Pa tu će i biti završetak, idi. Hej, Joe, kakav snajp! 157 metara. Mogu da se kladim da te pogodi u nulu. Ajme, meni di za tebe još. Si došao, joj, nako si ga, prstaj ga, prstaj ga, da teže pobeđa. Riktaj se, riktaj se. Riktaj, riktaj, riktaj. Riktaj se i budi nebu, čile u nebu. Oj, joj, ovo ti je 4-1. Kad padne, treba se događati kad padne. Skidati po 10 zona.
A joj, 6 health. A. 33 health mu ostalo. Četvrti smo, WTF. A dobro. Što? Što? Koliko njih imalo po... Je, po jedan ili dva. Ajde. Vi šta, završavate live ili... Ste, prebaci na prisoner. Facekin prisoner. Ma daj. Vi, da se završavam, da. Ja. Dobro, aj ljudi, aj idem ja. Aj, čao. Ni,